posebno se radujem sada ovoj transformaciji jer je u pitanju naš gledalac. Znači, muškarac, nije gledateljka i jedva smo dočekali da nam... Bilo je, ne mogu da kažem da se on jedini javio, ali se ređe javljaju muškarci nego žene. Ovaj nam je svima bio posebno simpatičan kada nam je pisao putem Facebooka i jedva smo čekali da ga vidimo u studiju ovde i moram da priznam da je svima postao vrlo drag u roku od bukvalno sat vremena koliko je ovde sada bio prisutan, Predrag Savić iz Golupca, inače bajker. Tako da ovde su i prijatelji njegovi bajkeri. Sasvim jedan novi imidž će imati sada ovde u studiju i jedno čekam da ga svi zajedno upoznamo. Prvo kroz prilog, a kasnije i ovde transformacija kakva je bila, da vidimo. Ja sam Predrag Savić, poznati kao Peca u moto svetu. 48-9 godina života, 35 godina na motoru. Što ja kažem, to je bolest. Znači, to jednom ko se ti virusom zarazi, to više leka nema. Prvo zadovoljstvo što jedno veliko druženje. Znači, mi smo jedna velika porodica. Nije bitno da li je na putu smo se sreli sa Mađarom, sa Austrijancima. Znači, ne, mi smo stali, mi smo braća. Nosimo prsluk i mi smo svi braća. S druge strane, putovanje. Osjećamo se slobodno. Konkretno, se prepoznajemo po prslucima. Znači, da li je jakna od Goroteksa ili jakna od kože, to više nije pravilo. Bitno je da nosiš prsluk, na leđima je grb kluba kojem pripadaš. Ja sam konkretno klub Zmajlovca, opština Veliko Gradište. Moja supruga silom prilika radi u Italiji, tako da sam ja kod kuće sam. U vašoj emisiji x puta sam vidio neke praktične savjete koji su meni dobro došli, tako da eto, rodila mi se ideja zašto da ne. Imao sam problem kako očistiti rernu. Mislim, muke su bile i raznorazne sam pokušavao, međutim, kod vas sam to video, uspeo i to radi. Funkcioniše. Došla mi jedna ideja, sad, vi ste izašli susret da to sprovedemo i u delo. Hteo sam da pokažem ovim drugim ljudima koji gledaju i koji su, da kažem, neki drugi, druga vrsta ljudi, sad glupo je tako da kažem, ali moram nekako da ih podelim, da im pokažem da ispod kacige, ispod kože, isto postoje ljudi, da smo mi ljudi isti kao i vi, da mi isto imamo porodice, isto imamo osjećanje, isto nas boli, isto sve. Jednostavno da vam pokažem da smo mi svi isti. Učili smo da mu iscrtamo skalp glave, odnosno simuliramo rast dlake, to je folikul dlake, tako da vizualno dobijamo efekt gušće kose. Vi ćete celu transformaciju, kako to na kraju izgleda, videti u studiju. Bajkeri su ovde u prvom redu, a sa nama u studiju i bajker, mada sada u odelu, bajker Peca. Hvala. Jedan poklončić od motokluba Sisko, Majlova. Od vašeg motokluba? Jaj, kakav džentlmen ovaj bajker, pa hvala. Imamo i malo poklončića za publiku. Već i za publiku. Pravi džentlmen, mi prvo da inače komentarišemo naše goste, a vi odmah na publiku. Pa kako? Pa kako? Pa moram da vam dokažem da su bajkeri ljudi velikog srca. Jeste, da znate. Ništa dalje. Vidi, Peca.
Evo, to je tamani broj. Hvala. Tu su i prijatelji tvoji, molim te da ih predstaviš. Ovde su moji prijatelji, moja braća. Dejan Mišić, zvani Giga, predstavnik našeg motokluba trenutno Stiških Orlova. I moji prijatelji Juga, koji su došli eto, da budu prisutni danas tu sa mnom. Gospodin Giga ima par poklona za publiku, pa bih molio ako može da ih podeli. Sad, kako će on tada ovo uradi, ne znam. To može i odmah. Kako će da izvrši selekciju, ne znam. Ne znam, na osnovu čega. Evo ovdje me majice od kluba. Odlično. Evo ovdje možemo odmah. Ipak je crvena za voditeljku. A, crvena za mene, dobro, dobro. Imamo još. Još dve su manje isto kluba. Ide, ti može još tamo, evo nas u prvom plikom. Evo i ovdje. Da nosite ovako lepe. Pa ko zna, možda je postanu bajkerke. Da. Jer primate žene? Da, da. Uvek. Moja supruga je član kluba. A isto? Da. Ma sjajno. Pa ako ne može da pobedi, mora se pridruži. Tačno, nema kut, šta će. Da čujem ja vaše, to je svoje drugare, šta mislite o Peti sada u odelu? Pa lepo mu stoji, mada bajkersko gledamo ga svaki dan, ali u odelu ovako baš je... Otmjero. E sada, Peco, da pitam ja tebe, kako se ti osjećaš u odelu, kada nisi na motoru i kada si sad onako malo... Fancy. Malo čudno. Malo čudno, iskreno. Ali dobro. Može da prođe. Pa mora i tako nekad. Mora i tako. Šta žena više voli? Klasiku. Klasiku? Pa kao i svaka žena. Šta da ti kažeš? Šta da radimo? Mada, pristalica sam ipak, mora i malo klasike. Znači, ne možete na svadbu u farmerkama, ne možete na slavu kod kuma u majici, s kratkih rukava, ipak mora malo se poštiti domaćin i... Ima stvari kad mora čovjek da obuče elegantno. Tako je, slažem se. Vidjeli smo u prilogu, malo smo te i nagovorili, bio si u salonu Save Time kod Jovane, koja je radila ovu čuvenu tetovažu gore kose. Evo vidimo tamo i na onoj fotografiji, sada izgleda bujnije. Da. Je li dobro? Jeste. Si zadovoljan? Da. Bravo. Moraš i njih da pošaljem. Sada, mogu da pitam moju publiku da uzmete zelene i crvene kartone i da mi kažete šta mislite, da li je Peca bolji frajer onako u bajkerskom izdanju ili u ovom elegantnom, pa će ovo bajkersko biti zeleno, a crveno elegantno. Može? Jedno drugo čujem komentare da vam se dopada. Slažem se, ali ako morate da odlučite šta bi to bilo? Bajkersko u većini. Aha. Šta ćemo sad? Šta ćemo sad? Priznaćemo. Dobro. Priznaćemo, a ja i ne sumnjam da će se ti vratiti u bajkersko. To je tvoj život. Uvek. Jel da? I evo, pošto si probio taj led, šta bi poručio drugim muškarcima koji nas gledaju? Trebalo bi ipak da poštuju ono što imaju kući. Ja x puta kažem ovo što mi imamo u kući, treba dobiju medalju. Znači, stvarno, naše supruge stvarno medalju treba dobiju kakvi smo i kako nas trpe. Nije ništa strašno ni raditi po kući, niti je sramota. Bare mene nije i ne vidim zašto. Zašto ne bi pomogli, nije ni vama lako u kući. Je li on pravi muškarac? Yes. Evo, dobio si priznanje od svih žena ovdje. Hvala. I muškaraca. Moje veliko poštovanje. Drago mi je što razbijamo predrasude, drago mi je što si pokazao kakvi ste i vi bajkeri. Mislim da ćete sad imati još više novih članova. Javite nam se kad kad s puta, pošaljite razglednicu. Da, i ostanite mu uvek tako dobri. Hvala vam. Hvala vam.